Večernji psalmi. Kad se veče zaplete u tvoju kosu, oči ti zablistaju plamenom najlepših zvezda. Ruka ti zatraži mir na mojim zatalasanim grudima. Naša nas klupa zove. Naša nas klupa traži. Naša klupa. A ti? Ti pesmom dozivaš ponoć. Ti smehom dozivaš moje oči. Ti moje probuđeno jutro. Šta si brezama šapnuo? Nešto si sinoć šapnula brezama, što oči tvoje u krošnjama kriju. Ja znam da si nešto šapnula brezama, tiho. Sasvim tiho, ko reka široka kad se poljem vuče. Možda si rekla što i meni juče, dok smo proplancima jurili za vetrom. Breze su kikot lišćem prikrivale. Mahale su dugo krijući od zvezda belinu tvoju što stidljivo blista, ko jutro rano kad se tek probudi. Nešto si tada šapnula brezama. Tiho. Sasvim tiho. Ko lišće kad pada. Epitaf prijatelju. Bio sam vetar. A sada sam grudva nedorane zemlje, jedno sećanje što se niz olovke sliva. Jedan sivi dan bez imena, što ko zna kuda odlazi bez puteva. Samo mi je žao što ostavljam jedno tek rođeno disanjem, jedan pregršt skrivenih želja, otkinuto parče neba, ispunjenom disanju. Bio sam vetar, a sada sam grudva nedorane zemlje. Jedan sivi dan bez imena. Jedno sećanje što se niz olovke sliva. Kosa bela kao sneg. Starica se polako pela uz brdo. Do podnožja je stigla polupraznim autobusom, jer ovo nedeljno jutro nije nagoveštavalo lep dan. Nebo je bilo prevučeno tankim belim oblacima, kao kakvom čipkasto-prozračnom zavesom. Mlaka, nežno-bela sunčeva svetlost prosula se po tek izniklom žitu. Reka je kanjonom potmulo hučala, još mutna i hladna od istopljenog snega i nedavnih kiša. Šofer je u velikom luku okrenuo autobus. Još jednom je bacio pogled na pogorenu figuru starice koja je sitnim, iznemoglim koracima grabila uz planinu. Autobus je ubrzo, u snažno brundanje motora, nestao iz okuke. Jadna starica, reče poluglasno šofer, već 20 godina svakog praznika ide u pohode svojim sinovima. Starica je ostala sama, oči u oči sa planinom, glogovima, tek olistalom bukovom šumom i svojim mislima. Staza je bila uska, izrovana, šljunkovita,
Glogovi su joj derali suvu, izboranu kožu na rukama, ali se ona na to nije obazirala. Posrtala je, padala, opet ustajala. Znoj se slivao izbrazdanim licem. Osjećala je slan ukus znoja, brisala lice dlanovima i opet bauljala. Između čvrsto stisnutih, tankih, beskrvnih usana nije probila ni jedna reč bola, umora, prekora, jadikovanja. Šta više, činilo se da su usne razvučene u osmeh, nekakav čudan osmeh samo njoj poznat. Još samo malo, sokolovi moji, i eto vaše mame da vas vidi i zagrli. Ne ljutite se na mene što sam malo zakasnila. Godine su pritisle, deco, a planina je strma. Lako je bilo vama da se verete po ovim puteljcima i gudurama. Tebi je, Milane, bilo 20 godina, a Mirku 18. Kada je izbila na proplanak, vetar je već jače duvao. Starica je spustila zavežlja i na jedan odavno istruleli panj, potpuno obrastao u mahovinu i sela na travu kraj puta. Osjećala je prijatno golicanje vetra po licu i telu. Sunce je već za dva pedlja odskočilo iznad horizonta. Po tome je starica zaključila da je blizu podne. Zabacivši zavežljaj preko ramena, nastavila je da se penje. Sa vrha planine spuštali su se tamni preteći oblaci koji, to je starica sasvim sigurno znala, uvek donose nevreme. Ubrzala je hod i onda je zaronila u gustu šumu. Sada je vetar zavijao između granja, planina je ječala, a po kojoj usamljeni jastreb bi se divlje kličući survao nekud u dubodolinu. Bivalo je hladnije, pa je starica nastojala da ide brže kako bi se zagrejala. Onda je izbila na čistinu, na kojoj se samo ovde onda njihao po koji nizak žbun. Već sam stigla. Moji su sinovi tu, malo iza te čistine. Tu izvire mali potok iznad koga se dižu dva ogromna, mlada bukova stabla. Evo, stigla sam vam ponovo, moji ptići. Pomilovala je rukama, umornim, drhtavim, staračkim, debelu, tamnu, zelenkastu koru stabla. Kako ste mi, dečki? Zatim je izvadila iz zavežljaja hleba i slanine, nešto suvog mesa i luka, a na jednake delove podelila i položila na travu.